Naša služba obeležit će to na taj način što će sve pacijente koji budu tog dana došli ili pozvali hitnu pomoć na neki način edukovati kako i kada pozivati hitnu pomoć, jer pacijenti, odnosno građani, nisu na adekvatan način edukovani. Naročito imamo problema prilikom pozivanja telefonom kada mi tražimo određene podatke, a onda s one strane dobijemo zašto nas pitate, dolazite odmah. Da im bude jasno, odnosno da razjasnimo zašto se sve to radi. Svako od, znači ono ko dođe u dom zdravlja Pirot toga dana i u hitnu službu, dobit će flajere na kojima je adekvatno objašnjeno kako se zove hitna pomoć.